Alo, zaklinam Tilici. Ej, špic ovde. Stigli ste li do Beograda? Stizamo. A kude se nalazite? U kombi. Pa zna ste u kombi brljiva žena, nego... Kude se nalazi kombi? Kombi se nalazi na sajlu. A? Šlepuju ni. Ej, da vas odmah došlepaju do mene, jer mi trebaju hitno pare. Ti gomir li je to? Traži pare. Pa kude su tebe pare, bre? Odnesi sve iz kuću, ostavija si me bez ništa. Daj ga meni. Ja se nalazim, Žake, u ra... Izvinite, alo, ova prodavnica, gde se nalazi? Obiliće venac. Na Obiliće venac, radnja sa... Poferi! Ti komire, sram da te bude. Ko je toj? Majka Jana tvoja, jadna i bedna. Cel dan i noć putujemo, otpalinji razni delovi pod drum. A ti ne pituješ kako sam. Majke, važno ste vi živi i zdravi. Ma nikoj ne je zdrav, nikoj. Svi smo propali na ovaj put. Mene grlo grebe. Sto put smo stali, tata da moča. S koga to izboriš? Ćuti. Ujsi pa ti! Begaj, čuješ koje ti kažem? Begaj! Sve si nas upropastio ti, komire, sine. Če obališ majku u krevet i daj Bože da preživim ovu svadbu. Ćerko? Ćerko? Ovo li je Beograd? Beograd, tato. Ma ne, ni me jedno pevanje, bre, majke. Mene bez popeli sobraćajci, pauci, dripci, svašta. I vi ste sad u Beograd, ne u provinciju. Da se ponašte po pusta koja vi davam. A ne sam ti ja, majka. A da jesam, drugčiji bi ti bija. Žake, ti li si? Te pala bi te soklagiju još dok si bija malečak, pa bi zraso čureko tebe. Pa sve smo, bre, zapušeni i ja, i ujkati, i nos, i uši. A ti mi tražiš pare. Ja sam na ujku rekao koje sam mu rekao, ali on ne sluša. Daj mi to prdelo. I sad na toga stipsu ispade u delovi po puti... Utšeo ga na sajlu kao skelu. Slušaj, magare. Ko je pa toj? Ujka. Ujka je platio benzin, ulje, rampu na bubanj potok, kaznu što otpao retrovizor, kafe, pljeskavice i čipsu motel. A šlepovanje će platiš ti? A? Od stipsu toliko. Nemam više ni dinar. Kad ti dođe da mi se navikuješ, ti obrni tvoj mobilan, a ne da trošiš moj. I daj mi da čujem ženu. Alo, brate, gospodine. Daj neki dinar, bre, brate moj. Begaj, bre. Koji su, bre, ovije? Pa, Beograđani, dedo, Beograđani. Pa, što će od nas, koji moj? Pare, tato. Hoće pare. Lele, vrće me odmah u Stajkovce. U, tato, bre. A, da sam ti žena, vozi bi ti mene na svadbu sa golfa. Žake, ti li si? Ovaj kombi ujka vozi kompiri. Pa prike na pijac. O, volji su bre sad barska kola za ženu. I majku. Da se dovukuješ ovam po mene. A ne da mene vuču sa sajlu do tebe po cel Beograd. Čekaj. Moram da močam. Leee.